Vreme je za novi izazov X-Ox, zapravo nije toliko novi izazov jer se gađaju prečke, šutiramo naizmenično, ako pogodi prečku dobija pravo da stavi svoj znak. Šta ćeš ti da budeš? Ja sam Ox. Ti si Ox, izvolite Ox. Ja ću biti X i igramo igru koju svi dobro znate. Ja nisam igrao jedno 10 godina možda. Ja posljednji put sam igrao u srednjoj školi i samo sam u školi zapravo igrao. Nikad nisam igrao kod kuće, ja mislim X-Ox. Pišite nam šta mislite o ovom challenge-u i kako bismo još mogli da uklopimo X-Ox sa penalima, realno X-Ox može i to, a sad sam Anđelčić. Čekaj, stani, pre nego što krenemo, moram ljudima da kažem i koje su pravila, a pravilo je da prva osoba koja dođe do 3 pobjede je pobjednik ovog challenge-a. Nadamo se da neće biti Maradona. Ja ću svoje X-eve da stavim ovdje, mada ću ih koristiti mnogo češće nego što ti misliš jer sam vežbao sam prečke. Pa vidim ja, dolazim ovdje, neke lopte si čuo. Hoćeš ja? Hoćeš ja prvi da krenem, znači... Vežbao sam... Vežba je ključ svega. Da ide to mnogo više nego što treba. Neću ni da ga odložim tamo jer odmah ide u polje. Jeste, sad odmah ide. Ajde da vidim. Ništa. Znaš šta bi mogo da odložiš? Nogu i nikad ne koristiš više, brate. Ja mislim da bi ti to bilo idealno. Preambiciozno je bilo iz prvog šuta pogoditi. Samo ću ti pokazati kako se to radi. Ništa, nemoj ni da me gledaš. Da te vidimo, brate. Da li ima neke koristi od te tvoje noge ili ne? Maradona 1. Jeb. 0. Kec. Jeste u školi kec, kad smo imali u školu kec. Opa! To je zvuk prečke, a ovo 1-0. je X koji ide u centar, brate. Više mi se sviđa kad su samo X-evi realno ovdje. Ali ne može samo Nemoj X-evi. me zezati, brat. Jer smo onda džabe kupovali Ox-eve ako će samo X-evi da budu. Ja ću ovdje, skroz korektno. Šta si ovo poslo, druže? Već sklapam u glavi gdje ću da stavim sljedeći Daj ti Ox. prvo pogodi prečku, posle sklapaj šta hoćeš. Sklapa on u glavi. Ja. Sklopi ti prečku. Sklopi nogu. Ovo mi se čini kao neka koja se pogađa, iskreno. Jel da? Da. Ajde onda da te ispoštuje. Ajde. Da te ispoštuje. Kačila. Klimajte glavu. Jesam rekao da je tako da se gađam. Ne, ako je neko pošten na ovom kanalu, to si ti. Greota bi bila da nisam pošten moj kanal, znaš? Moram pogoditi, brat, ne smem da izgubim ovu prvu rundu. Evo, jedan zalet ovako. Zapravo, ako ja pogodim u prednosti sam maloj. Što? Pa zašto ako stavim između ovdje imam tamo meč loptu, a ti nemaš, više. Tačno. Ajde. Evo, po centrali jedno zaletanje. Ajde puno ako smeš. Jao. Puče nokat. Ne! Tako je, što se ja što ja kao po centrali? Evo. Ti moraš da pogodiš 2 sad, brate. Da, ja sam sad... Zapravo 3 moraš da pogodiš. Ja sam sad daleko od pobjede, baš. Mala prednost, ali... Dobro je! Koliko loše. Sad u ovako bitnom trenutku koliko loše. Sad! Jaaaaar! Nema jaukanja. Nikad mi više nije bilo žao promašene prečke nego sad, znaš? I mnogo je teže kad idemo izmenično jedno po jedno. Kad imaš više lopti, lakše ti da gađaš prečke. Sad ćeš da vidiš zašto ti je tek bilo žao jer si izgubio... Dobra! Ovo je kamen od lopte, ovu si prepumpao. Nije kamen od lopte, nego noga od kamena. Noga od kamena. Ćeš da budeš izbliza? Pazi sad. Hoću, ja ću da branim. I sad stavim ovdje. Kakvu sam ti orijentaciju dao što sam stao ovdje? Kakav je bio preokret, razumeš? 1-0, 1-2, 3-2 zapravo je bilo. Prva pobjeda, još 2 i mogu da idem kući. Napravio sam novu frizuru i onda dok mi se... Nisi si navikao na aerodinamiku svoje nove frizure. Dok mi se adaptiraju noga, šut i moja nova frizura, to mora sve da dođe na svoje mjesto. Sad ću ja prvi da šutim. Koji izgubi kreće prvi, brate? Ovo je brate. loše, ide prvi. Evo je. Da, jel sam to dobro čuo ili je prečka? A ja iskoristio si moju loptu, brate, to ti je bila moja srećna lopta i sad si iskoristio moju srećnu loptu. Oksić da postavimo gdje? Dobro. Gore desno. Nije pametan potez, ali okej. Ne vidjet ćeš. Ajde. Tako, ti nećeš pogoditi više prečku. Ko neće pogoditi? Kačila, brate. Zašto? Ali baš me zanima što sad nije ali ja uvijek kad sam igrao i u školi uvijek sam kretao tako negdje sa strane. Pa da, ali jesi u školi igrao tako što si gađao prečke? Nisi. Pa to je. Nisi, to igra veliku ulogu sad u ovom. Evo je. Kako ništa? Kako ništa?
A mogu da ti poništim tvoj znak? Ne. Evo, opet ja imam meč loptu, brate, ako pogodi. Pa kako, brate, si ti stvarno tupav, brate? Da, vidi stvar. Prečka. Ne! Ništa. Imam jedno pitanje za vas koji još uvijek niste subscribe-ovani. Što se još uvijek niste subscribe-ovali, ljudi moji? Šta čekate? Kliknite to subscribe dugme, pomozite nam da stignemo do 100.000 subscribera. Ja kliknuo, ne znam za tebe, ali ja kliknuo. Preko 70% ljudi nije subscribe-ovani, ne znam što, brate. Daj pogodi prečku. Pogodi prečku ili još bolje promaši. Nisi u formi nekoj, ali... Evo kad sam. Jel jest? Jest. Jest, čisto prečka, čisto prečka. Dobro, vidim ja nama ne ide nešto X-Fox i mnogo se brže završava nego što treba. 1-1, ljudi moji. Vreme za treću rundu. Ajde sklanjaj ovo jedno što si slučajno pogodio. Ej, šta slučajno pogodio? Tu jednu slučaj. Ako biste mogli samo da mi se pomerite za početak ove treće runde, ometa me publika. Aj ti jednu jaku. A pa ne. Jako, daj brate! Ovo treba braniti ovako da bude blizu i da se ne računa. 3 promašaja, 1 prečka, to ti je novo pravilo, brate. Prvo tu reši... Ništa! Blizu! To su još jedna ona milimetarska blizu. Tačno si našao loptu. A vidi sad. Konačno. Vidi sad kako ti kradem ovu loptu. Istrošio sam svu sreću koju ona imala. Ovo je lopta koju trebalo da uzmeš. Ovo je lopta trebalo da uzmeš. Motivacija malo, razumeš? Može. Šutiraj ti, ja ću da vrtim. Aha, ti si vrteška dok ja pogađam prečku. Kako ti mene motivišeš, drug moj. Evo ruke za motivaciju. Sve sam ti omogući, aj ti mene sam motiviši. Ja freestyle, čekaj, znam i ja. Odlična motivacija. Poveo sam 1-0, 1-1. Po navici nekoj trebalo bi ti da povedeš 2-1 sad. 1, i da ja onda pogodim. 3. Pusti me dok se skoncentriš. Dobro, ne držim te, brate. 2. Ovo treba da ti se oduzme ovo, znaš? Zato što je pored gola otišao, ovo treba da ti se oduzme, brate. A meni se nekako činilo kao da će da ide. Naprimjer, ovo se vidi... Ovo ne ide, ovo se vidjelo odmah. Ovo se na zaletu vidi da ovo ne ide u prečku. Ovo se vidjelo da ne ide odmah. Mogu tu loptu da probam, nekako. Ona zvuči dobro, nego nema ko da iskoristi. To ti kaš. Istina. Vrati mi tu. Zvuči dobro. 1-0 za mene, pa 1-2 i sad moram da okrenem. Evo ovdje. Dobro. Brate, stvarno mi ne ide u životu, brate. Ja bih volao kad bi se oni subscribe-ovali, brate, ali neće, brate. Ajde, sad ću da okrenem ovo. Ajde, Okej. Kakav bilmez, ne! Dodaj mi kružić ovdje. Evo ti. Ne, to nije kružić. Ajde. Dovrši to. Ali sad ću ja da rešim ovo. Znači, dosta. I budi tu da čuješ ovo! Tako je! Konačno, jel moguće? A nemoj na sredinu, to ti je nesreća. Svaki put krećemo od sredine. Sviđa mi se kako je krenulo. Moram da ovo rešim nekako. A zašto ne menjaš taktiku? To me zanima. Promenit ću taktiku. Zato što neću više da gubim, nego da pobeđujem. Hoćeš sada gađam prečku, ali one tamo polovini. Ajde. Ako promašiš gol... Dobro, promenio si taktiku, sad je ovo više bilo šut preko živog zida. 2. Tako je. Ali ne mogu da budem pametan jer mi je sve jedno, brat. Idemo odavde, ajde. Ovo mi se ne sviđa uopšte. Meni se sviđa kako ovo izgleda. Niko do sad nije imao prednost 2 znaka ovako na početku da ima. Jako izgleda prazno. Hajde da popunim. Daj da malo bude, razumeš, ne može. A kako ne padneš? Ništa, Maradonice, ništa. Znaš koliko njoj fali, samo da ona padne, ona neće tu. Gotova je sezona, ja ispao iz forme, nisam trenirao. Ispoši ti pre nego što je sezona došla kraj. Pre nego što je počela sezona sam ja. Ne. Jeee! 2-2. Makar da ga začinimo malo, sjedi. Pa, znaš šta bi mogao, ako hoćeš da bacaš negde ovaj oks, idi na vašar, pa znaš kad bacim na flašu, onako. Vreme je za samo finale. Pogađa u prvu, vidim već, naoštrio se. Bravo, znao sam. Odmah neka ona ode tamo, jer je ona već istrošena. Ta lopta je već istrošena roba, ne treba mi. Pogledaj sad ovo. Ne dam centralu. Što sam dao sam. Znaš onu pesmu? Sve mi dobro ide osim... Prečki. Kako kome?
Kako, kad god kažem nešto, kad ja najavim, to bude katastrofa. Sam rekao, stiže prijatelj X. Stiže prijatelj. Evo ga, ovo mi se ovako sviđa. Iako je u blagoj prednosti Maradonica, zauzeo je centar terena, ne dozvoljava mi da ja igram svoju igru, pa ne znaš. Ja sam već u prednosti od 2 preče. Ništa! Joj! Ali stvarno, i tebe i mene mi je žao, brate, s ovim šutiranjem. 2 puta si pogodio kad sam stajao ovdje. Kačio, A zašto? Kačio! A viš, ja tebi zapravo pomažem da ti mene pobediš. Pa sve jedno mi je bukvalno u suštini, brate. Sad je već pritisak. Hop! Hop! A ne volim da gubim i ne smijem da izgubim. Ništa ti! Sad moram već te malo igrice. Stani da ti kažem nešto. Očima je mađijam, samo... Znaš kako ona sad zamađena? Vidiš, to sam ti rekao. Dođi da te omađijam. Da bacimo ovaj. Nemoj da... Ako je pipneš, to promašiš. Nisam je pip. Tako je. Bre! Sad ti mađijam nogu. Ne! Ne pomaže! Ništa! Kao šta? Stavio u gaće, kao ne može da pobedi. Loše, baš loše. Kao povedem i izgubim, baš je Iskreno loše. nije loše, ali nije ni Porsche. Nije ni Porsche. Ja se nadam da ste uživali, ako jeste, lupite like, subscribeujte se i pomozite nam da stignemo do 100.000 subscribera, a u nekom sljedećem videu, ovaj gospodin možda bude Možda i pobedio. pobedi. Vidimo se u sljedećem izazovu